poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim u Novom Sadu na sajmu poljoprivrede. Moja ekipa i ja došli smo da prikažemo lepote ovog sajma, ali i da vidimo koje sve proizvođače možemo naći na ovom sajmu. Kada prolazim i obilazim beogradske pijace, onda je definitivno svaki kupus futoški. Dobar dan, moje veliko poštovanje, da li sam dobro rekla? Dobar dan, rekli ste jednu veliku istinu. Nažalost, svako želi da se kiti tuđim perjem, ja bi to tako rekao. Ljudi koriste ono što je u javnosti poznato i što ima strašnu reputaciju, a kod kupusa, futoški kupus je kralj kupusa. Definitivno, najbolji kupus, i kada pitam neke dame i starije žene, gospođe koje imaju iskustva, koji je najbolji kupus za kišeljenje, onda one definitivno kažu za sve mila, i za salatu i za kišeljenje, definitivno najbolji futoški kupus. Tako je. Zbog čega? Pa zbog njega, zbog futoškog kupusa, jer on je taj, a on, to ja zaista ne znam. A ne znam ni ko bi mogao da odgovori na to, ali ima nešto u sebi što ga izdvaja, verovatno sav taj sadržaj minerala, svih tih svojstava koje on u sebi posjeduje, njega čine specifičnim, jedinstvenim i najboljim, naročito najkvalitetnijim, jer je, mnogi kažu, ali naročito iz onih starih vremena, da je to lek, i on jeste zaista lek. Recimo, mi koji se bavimo proizvodnjom futoškog kupusa, mi imamo, kažu nam, lep mladalečki ten, da utiče on i na kožu, utiče on i na organe za probavu, utiče on mnogo i na krvnu sliku. Znači, lekovita je biljka, izuzetna za manipulaciju specifičnog ukusa, kompatibilna sa drugim vrstama povrća, zgodan za bilo koje vrstu jela napraviti itd. Rekli ste, konzumiramo ga, ali ga stavljamo i na telo, na lice, naravno, u vidu obloga. Naravno, naravno. Može malo onako da se istucka, da bi sok što pre krenuo. Stavite slobodno ako imate negde problema na koži. I još uz, ako možete da negde nađete malo kiseliju pH vodu, i u kombinaciji sa, recimo, pH vode 5, 5,5 i list futoškog kupusa, znači dezinfekcija kože. Kada ste vi zaštitili vaš brend? 2008. smo dobili oznaku porekla, geografsku oznaku porekla, 2010. godine smo dobili i korisničku oznaku da možemo da ga proizvodimo, dakle našli smo ljude koji će to po elaboraciji i po proglašenoj zaštiti da rade. Od 2012. godine radimo kontrolu, sertifikaciju, a proizvodnja kupusa se dešava hiljadama godina. Dakle, od pamtiveka. Od pamtiveka. I zbog čega je vaše podneblje najbolje i zbog čega je toliko futoški kupus na glasu? Da li znate? Ja zaista ne znam pravi odgovor. Mogu da pričam šta god hoću, ali verovatno je to zemljište i mikroklimat. Verovatno su to ljudi, jer i taj mikroklimat određuje i profil ljudi. Verovatno je to sve kad skupite zajedno, iznedri se takva jedna vrednost. Znači, neki prirodan odnos između zemljišta, klime, ljudi, biljnog sveta, životinskog sveta, sve to sigurno utiče, a to je valjda ta energetska veza svih tih učesnika u tom životu da iznedri takve stvari. Udruženja su jako bitna za naše proizvođače, vidimo i neke teške godine, vidimo sušne godine. Šta mislite, kakva je ova godina za futoški kupus, tačnije kakva će biti i koliko su važna udruženja? Pa udruženje je važno zato što je mnogo lakše funkcionisati, jer kroz udruženje saznate sve ono što ne možete saznati sami ili ostvariti sami, jer mnogo nas kad radi na istom zadatku, verovatno skupimo više informacije nego kad to radimo kao pojedinci. S druge strane, i mnogo nam je lakše i što se tiče plasmana na tržište. Mnogo nam je lakše u traženju nekih saznanja da pomognemo i unapredimo našu proizvodnju. Mnogo toga udruženje pruža, mada je jako teško organizovati tako ljude i mukotrpan je to posao, i za to treba poseban entuzijazam i posebna energija. Original Srbija. I biti takav. E, a onda mi sa lokala, sa ovakvim proizvodima se udružujemo u jedan savez koji se zove Original Srbija.
to vam je skup brendova Srbije i onda još više olakšavamo sebi život i još pravimo veći prodor u svim pravcima i u promotivnim i u tržištu i u saznanjima i u obogaćivanju svojih mentalnih sposobnosti, tako da družiti se je fenomenalna stvar. Kažu ljudi, i čula sam iz raznih delova sveta, koliko je plodna zemlja u Vojvodini da može da nahrani celu Srbiju. Da li ste ponosni na vaše brendove? Evo, možemo samo da pričamo o samom Novom Sadu koji ima begečku šargarepu, futoški kupus, fruškogorski lipov med. Koliko je to važno i ostali delovi Srbije da se ugledaju na vas? Pa ja imam jednu jednostavnu poruku za svaki kraj. Svi vi u svom kraju imate nešto kao što imamo i mi. I pobrinite se da to izađe iz neke ilegale, da to predstavite javnosti. Pokušajte da se okupite, da to, kako da kažem, ono što posjedujete, da predstavite svima. Nemojte to čuvati samo za sebe. Da li možemo da proizvedemo nešto što može da bude svetski broj jedan? Ovo je svetski, par excellence. I mi nismo svesni koliko smo mi svetski. Verujte mi. Dakle, ja sam mnogo kontakata imao sa ljudima sa raznih kontinenta i krajeva sveta. Mnogo nama pričaju da mi ne znamo ništa, mnogo nama, ali to su neke druge priče. Ali verujte vi, u jednom trenutku vi shvatite da ste avangarda, da vi niste baš one neznalice ili oni zatucani ili oni koji se tapkaju dole. Mi smo avangarda što se tiče bogatstva hrane, što se tiče bogatstva prirode, jer ovo je jedan od najplodnih delova zemaljske kugle posle Ukrajine, ili je tu na nivou. Tako da bogatstvo našeg biljnog ili ukupnog sveta je nenadmašna. Ovde kažu da vladaju Božji ukusi i Božji mirisi, jer odnesete odavde hranu ili neko dođe sa strane pa proba tu hranu, jer taj jedva ustaje od stola, toliko mu prija i toliko osetite ukus. Milijana, dobar dan. Danas smo se odlučili za jednu posebnu temu, a to su ekstremi u ishrani. Šta to znači? Da, postoje ljudi koji uopšte ne vode računa šta jedu i uopšte im to nije važno i to je jako loše po njihovo zdravlje, ali postoje ljudi koji preteruju. I to je možda u nekim slučajevima i gore varijanta, zato što ti ljudi konstantno traže hranu koja je za nešto dobra. I onda kada to se dešava ljudima iz nekog zdravstvenog razloga, tipa dobiju anemiju, pa onda konstantno jedu samo namirnice koje su dobre za anemiju, a potpuno se zapostave namirnice koje su svakodnevne i koje su neophodne za neke druge stvari. A postoje ljudi koji su prosto čitali većinom na internetu ili časopisima da je neka hrana za nešto dobra i konstantno krenuli da ubacuju ishranu tako neke stvari koje se reklamiraju, ja bih rekla, iz različitih razloga. Uglavnom da bi se prodale. Vidjet ćete u jednom trenutku na svim televizijama se priča isključivo o Aroni ili o goji bobicama ili o ne znam, sada ne pada mi više nijedna semenica Milijana, na pamet. Milijana, mi uvek pričamo o belom luku i reći će gledaoci da mi možda preterujemo sa belim lukom, sa džumbirom, sa propolis kapima, ali stvarno gledamo nekako da uvrtimo sve te zdrave namirnice koje su koristili i naši stariji kako bismo nekako napravili tu ishranu normalnom, zato što ljudi, pogotovo u Beogradu, izbjegavaju taj beli luk zbog mirisa, tačnije neprijatnih mirisa koje imamo, koji su efekti posle konzumiranja belog luka, a mi pokušavamo da stavimo do znanja da to nisu neprijatni mirisi. To je prosto miris zdravlja. Jeste, Tamara, jeste. Nije baš prijatno da se u kancelariji oseti miris belog luka, ali pričali smo mi 100 puta o nekim namirnicama koje mogu malo da neutrališu taj miris. Imamo peršun, imamo džumbir.
Ono što sam ja htjela da kažem da mi i kada pričamo o određenim namirnicama da su dobre za nešto ili nisu dobre za nešto, mi uvijek kažemo da je sve to u redu, ali da naša ishrana mora da bude raznovrsna, da sadrži i tu namirnicu, znači da je uvrstimo u našu ishranu, ali ne možemo da se baziramo na samo neke bobice ili neke travčice koje su za nešto dobre, pa da se naša ishrana na tome zasniva. Tome je poenta. Znači ti ljudi prosto počnu da preteruju i da ubacuju ishranu, pogotovo neke namirnice, u prethodnim nekim epizodama sam pričali da prosto ubacuju namirnice koje su strane i koje prosto naš organizam, koliko god su one dobre za neke ljude koji rastu, ne znam, negde u okolini Ekvadora, recimo, gde su mnogo topliji krajevi, gde prosto je drugačija ishrana, ti ljudi su navikli na drugačije namirnice. Drugačija je klima prosto. Drugačija je klima, u njihovim genima se već nalaze te neke supstance, odnosno enzimi, drugačije funkcionišu na određene namirnice. I mnogo ljudi misle da ako je nešto skupo, da je zdravije. Tako je, to je potpuno pogrešno. Ono što je najbolje jeste da, ja kažem, uvijek na gradskim pijacama možemo da znamo tačno ono što je u sezoni i te namirnice koje su u sezoni su uglavnom najjeftinije i tada ih treba kupovati. I dosta naših proizvođača se žali da jagode prve prodaje nenormalno, iako su skupe, veoma skupe, a da one posle ne mogu da prodaju iako su smiješno jeftine. Tako isto i sa tikvicom. Pričala sve, sam ti već generalno. I pričali smo u svim epizodama da mi se požalila jedna žena koja prodaje na Zemunskoj pijaci gde je rekla tikvice svi sada kupuju kada su 250 dinara po kilogramu, a kada je 40 dinara po kilogramu onda im je vruće da spremaju te tikvice i onda prosto neće ni da konzumiraju. Jeste, ali mi učimo ljude da kako tikvice mogu da jedu sirom u obliku, tako da mogu da ih jedu i leti i da ih kupuju. Uglavnom, te namirnice koje se kupuju najjeftinije su u stvari najbolje zato što su tada u sezoni, tada su dobile najveću količinu svetlosti, recimo ako su letnje, tada imaju najbolji nutritivni sastav i tada ih treba jesti. Znamo da pomorandža koliko god nam prija zimi, koliko god je osvežavajuća, koliko god ona u sebi u suštini nema ništa, zato što je dugo stajala u raznim hladnjačama, izgubila je sva svoja nutritivna svojstva, znači pomorandža prosto nije za leto, ona se koristi zimi i generalno citrusi. Tako da, ne treba biti ekstrem, treba biti racionalan, treba se posvetiti generalno životu i sebi, ali ni u čemu ne treba preterivati. I jesti sezonski. Ovo nisam videla kada sam bila kod vas. Koliko ovo pakovanje je značajno? To je nešto novo, to je pakovanje našeg udruženja. Tu pokušavamo da se svi na neki način okupimo, da male količine udružimo i da prosto na neki način pružimo šansu svim članovima da mogu da određene količine ukisele. Mada ni to nisu neke, Bog zna kolike, količine. Nisam odgovorio na ono pitanje za Vojvodinu, da li Vojvodina može da proizvede. Može. Samo trebaju da se obezbede uslovi da proizvođač koji proizvodi hranu ili bilo šta da radi, da može da radi kao čovjek i da živi od tog svog rada kao čovjek. Eto. Da li može da se živi od futoškog kupusa? Ja sam evo živ i zdrav, hvala na pitanju. Vi ste zadovoljni. Yes. 1760. godina, zbog čega ona važna za futoški kupus? Tu smo našli jedan dokument gde je ostvaren kupoprodajni ugovor između dve zainteresovane strane, znači kupca i prodavca. I to nam je neki značajan datum, ajde da kažemo, neke tržišne priče futoškog kupusa. Mada smo kasnije naišli na neke starije podatke, ali eto, u tom trenutku je to bilo zanimljivo. Šta se ovde sve nalazi? Kako da mi znamo da je ovo pravi futoški kupus i kako da ne bude onih, možemo slobodno da kažemo, prevara na pijaci? Iza ovoga pakovanja stoji geografska oznaka porekla, stoji udruženje i stoje članovi udruženja. Kroz kontrolu proizvodnje svežeg kupusa i kroz kontrolu fermentacije, sve je poznato, sve je dostupno kontroli i proveri, tako da, a nama je najmanji interes da varamo.
nama je najveći interes da zaista u ovoj kesi bude futuški kupus. Mada iskren ću biti, ja baš ne volim vakum pakovanja. Pa zato što mi proizvodimo živu hranu, a u vakum pakovanju mnogi živi organizmi nastradaju. Ja za kraj moram da vas pitam koliko ovaj sajam važan za samo udruženje Original Srbija, za futoški kupus, ali i za celu Srbiju? Pa važan je, evo, mi iz futoškog kupusa smo prisutni na poljoprivrednom sajmu od 2006. godine. Kad smo se osnovali kao savez 2015. već smo 2016. godine kao Original Srbija izašli na sajam. Nama je bitna ta kontinuirana promocija, nama je bitno da smo tu prisutni, da pričamo o našim proizvodima, o našim vrednostima. Na kraju krajeva, ako se desi još nešto, pride neki poslovni susret ili komunikacija, hvala Bogu, ali suštinski nam je bitno da smo tu, da smo prisutni, da smo živi, da mnogo toga kažemo ljudima stvari koje ne znaju o našim proizvodima. Jer mnogi ljudi misle, a da, svi pričaju o futuškom kupusu, svi prodaju futuški kupus i to je taj fenomen te nelojalne konkurencije. I drugi proizvodi imaju sličan ili isti proizvod. Tako da je nama jako bitno da se pojavimo na sajmu. Dakle, ovaj kupus ima svoje ime i prezime, to je definitivno. A vi ste ponosni na njega, ali i mi smo svi ponosni na to što Srbija ima, možemo slobodno reći da je ovo bogatstvo. Ja verujem u to bogatstvo i izuzetno sam srećan i zadovoljan što se, eto, ja dobio priliku u životu kroz razni sticaj okolnosti da se bavim proizvodnjom ove Božje biljke. Za kraj samo imate i vašu manifestaciju. Imamo i našu manifestaciju Kupusijadu, to je manifestacija posvećena futoškom kupusu, održava se u novembru mesecu. Evo, koristim priliku da pozovem sve one koji žele da probaju i vide futog i osete moć ukusa i mirisa futoškog kupusa da nam dođu u goste u novembru, to je prva nedelja novembra. A imamo i još jednu manifestaciju, nažalost, koju smo sad malo stavili u stranu, a to je ova manifestacija. Šta je to? Futoška omladinska radna akcija, vrlo zahtevna i skupa manifestacija. Pa vidite ovako, mi pozovemo preko društvenih mreža tinejdžere našu mladost. Prvih 100 učesnika koji se odgovore na kviz pitanje i prvi se prijave dobiju ekskluzivno pravo da dođu u futog i da odu na parcelu u futoški atar gde će ručno da sade futoški kupus. Predivno. Za taj posao budu nagrađeni jednim lepim predavanjem i poučnim predavanjem o važnosti proizvodnje zdrave hrane, o važnosti proizvodnje ovakvih proizvoda kao što je futoški kupus, dobiju ovakvu majicu, dobiju jednodnevnu ulaznicu za Exit festival i imaju besplatan prevoz od Novog Sada do Futoga. Tako da i na kraju, naravno, probaju jelo od futoškog kupusa. Predivno. Bez Sarme i Podvarka ne može ni jedna manifestacija, ni jedan događaj da prođe, ni venčanje, ni krštenje. Tako da definitivno bez futoškog kupusa ne možemo. Hvala vama što ste izdvojili vreme za nas i za moje emisije. Hvala vama što nam pružate pažnju, što jednostavno razgovarate s nama i vi ste ti koji imate velike zasluge zašto smo mi u javnosti prisutni. Hvala vam. Hvala vama.